U toku su pripreme za prvu radnu sednicu Gradske skupštine koja će biti održana u septembru. Sednicom će predsedavati Milena Dimitrijević. Prema njenim rečima, na sednici će se pred odbornicima naći nekoliko važnih odluka. Ono što nam je prioritet u oblasti finansija, to je, shodno zakonu o budžetskom sistemu, donošenje odluke o završnom računu budžeta grada Pirota za 2019. godinu, a bit će tu i tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje izveštaja za prvih šest meseci izvršenja budžeta grada za ovu godinu. Naravno, u ovo vreme praksa je takva da se razmatraju i izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća. I septembra takođe i naša predškolska ustanova Čika Jova Zmaj podnosi svoj izveštaj o radu za prethodnu godinu i plan za 2020. godinu. Milena Dimitrijević je prva žena koja predsedava Skupštinom grada Pirota, a više od 30 godina je pedijatar u Domu zdravlja Pirot. Posebno počastvovana samim izborom da predstavljam Skupštinu grada, a pogotovo zato što jesam prva žena koja je na ovakvoj funkciji u gradu Pirotu. Pa znate kako, ja sam u politici 8 godina, imam dovoljno iskustva, u prethodnom mandatu sam bila odbornica, tako da ne osjećam ja tu nešto, neki prelaz, da tako kažem. Jeste različito i ovde se radi sa ljudima, različito i od mog pedijatrijskog posla. Ovde sada nemam onaj pritisak da mi stalno neko kuca na vrata, mada tu sam, znači, za sve odbornike, za sve što treba. Tako da to meni nije neka velika promjena, ali i jeste, zato što sada moram da vežbam malo više taj pravni, jel tako, pravni rečnik, da se malo i upravo koristim ove dane, da se pobliže upoznam sa pravnom terminologijom, sa poslovnikom o radu, sa statutom grada i učim kao đak. Novoizabrana predsednica Skupštine očekuje konstruktivan rad na sednicama i ističe da ima dobre saradnike, počevši od gradonačelnika i njegovog zamenika do sekretara Skupštine i načelnika odeljenja i službenika.